Ja sam Nikola Nićijević, znači došao sam iz Paraćina, došao sam ovde prošle godine. Nisam želeo jedno vreme da dolazim u Petnicu, međutim razgovarao sam sa bratom koji je bio polaznik hemije i sa Milošem Popovićem koji je takođe ovde polaznik na astronomiji gde sam ja i sad. I u razgovoru sa njima shvatio sam da u stvari bi mogao da pokušam to, jer to je znači ne u stvari rad sa talentovanom decom, već da rade ono, Petnica znači želi da radi sa onom decom koji u stvari želi da se bavi naukom koja i želi da im pomogne u tome, znači da nauče kako da se bave u stvari naukom. Tako da sam rešio da dođem, eto, pokušao sam i dopalo mi se to, svidao mi se znači način rada u ovoj stanici, kako dolazimo do novih saznanja, video sam da su ta predavanja na mnogo višem nivou nego u školi, da mnogo više može da se sazna i da u stvari ono što radim u školi je toliko nekako nisko, znači prizemno, slabo znanje neko. Ovde može se steći mnogo veće znanje koje će kasnije verovatno koristiti na fakultetu. Što se tiče, takođe ovde sam upoznao puno prijatelja, znači i smatram da su to ljudi koji su i ovde jedino mesto gde možete da nađete ljude koji su znači u isto vreme znači pošteni i pametni koji svi žele da se bave naukom. Jedno neverovatno mesto znači koje nigde ne postoji na zemaljskoj kugli u stvari. I imate prijatelje širom Srbije koji će vam sigurno mnogo značiti u životu.